napravili smo novi klan, pošto su me smorili ostali klanovi i da odlučio sam da napravim i evo dvojica su ušla već u klan i danas ću za prvu epizodu da pokažem njih dvojice bazu i pričat ćemo šta će u narednu. Svi koji hoće da uđe može da, otvoreno je, može svi da uđu i da sad pokažem odbum. Ovako, prvo što treba da uradiš je da upgradeuješ zidove. Drugo, moraš da kupiš barbarijana. Treće, moraš da air defense da upgradeuješ i tower, archer tower i wizard tower morat ćeš da upgradeuješ. I da ocenim od 1 do 10, to bi bila jedna čista šestica. Da. I samo da vidim... pa dobro, četvrti, meni su četvrti oni gianti. Pa, šestica, 6,5. Dobro je. Vidimo drugog Dejana, on je dobar. Ne, tu. Vidimo Dejan, evo ga, vidite. A u nekoga je napao... Neko te je napao, sad ne mogu baš da vidim. Izvinjavam se zbog ovoga, nešto mi je stalo. Izvinjavam se, tu je moj drug koji se malo je glup, ali ne veze. A dobar je on, od 1 do 10 njegov bi ocenio 9, pošto je skoro sve upgradeovao. Wizard Tower vidi 5. level na drugom levelu, dobro je. I... evo i on, to je njegova baza, on je tu kod mene i... da, njegova baza je bila 9, 8,5, 9. Dobra je baza, samo treba da upgradeuje, da stavi Town Hall na level 6. Vidimo samo da pošaljemo ovo, nešto gluposti. Čim bude nas 10, odmah idemo u var. Neće biti ovo neka zezancija u planu, nek bude malo zbiljniji. Ko hoće može da uđe, to sam rekao već i... šta još da kažem za prvu epizodu. I ja mislim da bi to bilo to za prvu epizodu Clash of Clansa. I da, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidjet ćemo se u sljedećem klipu. Ćao!